Lazar Čolić-Zola je ipak ubedio Deniz da ništa loše nisu napravili prethodnim vrelim plesom, te je doveo ponovo na mesto zločina. Ni ovoga puta nisu izostali slučajni dodiri, vreli ples i čudni pogledi. Njih dvoje su bukvalno nastavili tamo gde su stali, dok je Čolićeva devojka Miljana Kulić i dalje u beloj kući, čvrstog stava da neće posjetiti kazino. Nakon vrelog plesa u kazinu, Deniz Dejm i Lazar Čolić seli su u dvorište i sumirali utiske onoga što su uradili. Zadruga se zabrinula da nije povredila Miljanu svojim ponašanjem, dok je Zola pokušavao sve vreme da je smiri. "Pričaj srpski," rekla je Deniz. "Ja bih danas neki ljudi ne razumeju," našalio se Lazar. "Sad se Janjuš nešto našalio," dodala je. "Da li smo radili nešto loše, sve to normala. Zezamo se, sprdamo, malo igramo, jesam u pravu?" pitao je Zola. "Šta će sad ljudi da misle?" zabrinula se Deniz. "Dobro je dok misle. Šta će biti kad prestanu da misle?" dodaje Zola. "Šta će Miljana da misli?" objasnio je, rekla Deniz. "Razumeće ona to, ali u kurcu. Ja sam takav, ili me prihvatiš ili ne. Nema između, i ja sam prva klasa, ako nećeš ni do mene," nastavljao je. "Svako može da radi šta god poželi, ovo je slobodna zemlja. O meni su svašta govorili, samo još nisu rekli da sam peder. Baš me briga, ja poštujem sve, tako da me baš briga. Ako mene nešto ne ugrožava, svaka čast, molim te bez stresa," govorio je. "Nema stresa," smeškala se Deniz. "Ljudi su ovdje malo čudni, neka pričaju šta hoće. Ništa loše nismo uradili," nastavljao je Zola. "Nismo ništa loše uradili, ja sam iskrena, razumemo se, mi smo sa zapada. Bar neko da se složi, vidiš kakvi su ovi u kući. Samo da Miljanu nismo nešto ugrozili, da ne shvati nešto pogrešno," navela je za drugarka. "Šta smo loše uradili? To je za mene normalno," rekao je Zola. "Šta vi mislite, da li Zolu privlači Deniz ili ne? Komentarišite i bacite subscribe. Pozdrav."